To pitanje je bilo i od strane nekih odbornika na lokalnoj skupštini, a posle sam vidio da se izgleda mi nismo razumeli, da oni nisu razumeli moj odgovor. Dakle, nije tačno da mi građanima nismo ponudili razne povoljnosti, mi to radimo već dve, možda i tri godine i u ovom trenutku, dakle svako može da dođe ko ima dugovanje, da napravi reprogram, da sklopi ugovor, da ima tu puno mogućnosti koje mogu da se radi i da im olakšaju izmirenje duga. To su odluke ranije upravnog odbora, sada nadzornog odbora, dakle ta mogućnost postoji dan danas, nije tačno da smo mi išli u tuženja bez da damo tu mogućnost građanima. Mnogi su tu mogućnost iskoristili, nažalost oni koji nisu želeli ni to moraju biti utuženi, to se sada radi preko javnih izvršitelja. Normalno da to košta, to će na kraju platiti oni koji su utuženi. Meni je žao da to radimo, to je, kažem, krajnja mera, ali kad neko ne iskoristi ništa pre toga, a na kraju to je naša obaveza, dakle mi ne smemo dozvoliti zastarelost naših potraživanja. Drugo, nekorektno je prema onima koji izmiruju svoje obaveze, da mi sada dozvoljavamo našom dobrom voljom nekome da on svoje obaveze ne plaća. Imamo veliko razumevanje za socijalno ugrožene, dakle sve ono što jeste registrovano kod Centra za socijalni rad, kod nas je oslobođeno plaćanja, ima se razumevanja prema ratnicima, prema invalidima, prema mnogim kategorijama koje, eto, nadzorni odbor procenjuje da nisu u mogućnosti da obezbede ni sredstva za svoj sobstveni život, a kamoli da plaća naše troškove. Tako da ima tu puno razumevanja. Krajnja mera, nažalost, je ta mera da se nekog utuži i to je naša obaveza i to je potpuno normalno.